Međutim, ja sam... Čekaj, Lazare, ne! Lazare, ne diraj brata! Čekaj, Lazare, ne... Ne stavljaj usta to, Lazare! Šta se pričam? Ne čujem te glasnije, vrište mi, dece. Marko! Marko! Marko, e, sad ćeš da vidiš. Lazare, skloni ga od... Da. O, izvini, draga. A, ne čujem te uopšte. Samo malo glasnije pričaj, molim te. E, nisam spavala danima, vrište ovdje, ne mogu da ih smirim, bude se noću, skaču jedan po drugom. Ovaj, i tvoje isto. Da. Lazare! Lazare, ne tu, Lazare! Ovaj, ne znam, veruj mi, premorena sam od svega. Znači, znaš šta sam htjela da te pitam, ali da mi iskreno odgovoriš? Da se ti možda sećaš zašto smo mi htjela da rodimo decu? Sećaš li se ti možda što sam ja, jesam ja tebi da, rekla neki razlog zašto sam ja, jesam ja uopšte htjela da rađam? Jesi sebe ti preispitala, jesi ti htjela da rađaš? Ja ne znam, ženo, ja sad kad ovo prolazim, ja razmišljam, zašto smo mi uopšte htjeli da rađamo? Šta nam je bilo, jesmo, jel to bio onaj period kad nismo bile dobro?